Pozdrav svima, vi gledate novi klip. Ovog puta, kao što možete da vidite, igramo se... Počanje, kao što možete da vidite. Ne znam zašto sam se introm ovoliko odugovlačio, ali kao što vidite, ovo su moje dve puske. A, gdje je gospodin? Da li, šta mislite, da li je to Dragan ili Stefan? To je Stefan, ljudi moji, sa njegovim Irvasom, kao što možete da ga vidite. Znači, pozdrav Irvasa. Ovo su njegove dve puške. Prvo ćemo da krenemo, ja ću uzeti za početak slabiju pušku, zato što ne želim odmah na početku da krećem sa ratom. Evo, on odmah krenuo s ovom. Jača! Ja sam uzeti slabiju, za početak slabiju uzmi. Ja stavljam ovu pušku ovde. I... Ne trebamo da se krivamo, ne treba nam baza, kao ono pre. Ljudi, ja odo iz drveća. Ovdje neće da me nađe. Ovo se sakriva negdje drugdje. I cilj je. Tako da vidjet ćemo. Inače, ljudi, moram samo da vam kažem. Lajkujte današnji video i pripratite se na kanal, zato što nosim Braću Gajić kapu, imam Braću Gajić manjče, ali ne mogu da si idem. Krećemo! Polako, lepom, ali sigurnom taktikom. Vidjet ćemo gdje je. Ja ću sad da vidim. Niješ me pogodio, ne vidim te. Vidi mi koleno, ljudi, ovo nije dobro. Morat ću sad ja nekako da... Glava, ovo je bila čista glava. Dobro, dobro, znači on se tu krije u čemu? Nema ga, nema. Šta mislite ko će da pobedi? Napišite tu dole u komentarima. Ali, ja ću sada da... Nema ga. Idemo mi kod njega. O, o, granata, bežite, bežite! Joj, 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 vraćamo se na mjesto. Vraćamo se na moje mjesto. Opet ga, sad ga pogodi u tijelo. Ovo je jako kritičan video. Ajoj, ajde, ajde, ajde. Ne biti ga. Ko sam te se sad on sakrio? Dobro, mogu da idem. Opet glava, ljudi! Kuham ga u glavu. Šta se bude kada budemo uzeli jače puške? Idemo, tri, četiri, sad. Tu! Pa šta ne pućeš? Gotovo, kraj. Vi ocenite koja je prva runda. Da, u komentarima. Nije bitno, nećemo se takvim ćemo kućima vidjeti, nego ćemo samo da se pućamo. Drži, snimaj. I finalna runda, vidjet ćete. Tu si ti rekao. I ne gledi u mene. Preko kamere samo. Dođi ovdje. Moram da vam kažem. Lajkujte da vas vidim, pripratite se na kanal. Zato što? Ako to nećete da uradite... Razumeli ste. Bolje se pretplatite da dođemo što pre do 6 subscribera. A druga runda počinje. Druga runda je da ću ja uzeti nastaviti s ovim oružijem. Sjefa ću uzeti jače oružije. Treća runda, ja idem sa mojim... Ne, treća runda sam mislio ja dve puške i ti dve. Rekao sam ti nešto. Znači, gledajte sad. Ja nastavljam sa istom puškom. Stefa uzima jaču pušku. A što? Ima već šanse da mi pobedi. Treća runda, ja uzimam Vuk Kalašnjakovića. Stefa nastavlja sa ovom malom puškom. Tako da, i četvrta runda sa našim velikim puškama. Ja odo opet isto mesto, zato što meni se nastavlja. Uzmeš jaču pušku. Mala je mutna kamera. Tako da obrišim, samo čas. Sad se bolje vidi. Mnogo se bolje vidi. 3, 4, sad! Krenuli smo. Ovaj put probat ću da budem mnogo pažljiviji. Zato što Stefan igra... S jaču puškom! Teči, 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 teči! Bežemo, ljudi! Bežemo, bežemo, bežemo! Daj, daj, daj. Nema ga!
Znači, nisam. Dobro. Nadam se da mi nigde nije vidio. Dakle, gotov gleda. Ne znam, ili je. Mogu da se... Sakra, ljudi. Ne vidim me nigde. Amo, polako. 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 Moram sad da budem mnogo pažljivi. Ja mislim da ću vam izvoditi. Kada ću vam izvoditi. Ajmo, ajmo. Tri, dva, jedan. Ljudi, ja sam se jako umorio. Gotovo! Ja sam. Ajde, kažemo da, da si prvu rundu ti dobio. Inače, ljudi, ovo je Stef, ako niste znali. On se snima već 8 godina. Zapratite ga na trovu. Nema trova. Ali idemo dalje, uglavnom, za 1-1. Sad, kad ja uzmem ok. Kao što nekoj će ovo puša nije loša. Ja mislim da mi ipak hlatamo jaka. Kako bi cijenio tvoj kalaš taj? Sa koliko? Pravi kalaš, 20-10. Ja bi moj ovu cijenio 8-10. Ja moram u ustima da gumim, jel nema ništa vidim. Bum, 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 bum. E, dolazi na red ovo. Ovo će Stefa morati da snimi, malim vas. Malim vas, nemojte tako da se ponišate. I gledaj se tako gdje snimaš. Ovo je puška Stefanova, naravno Stefan skupljava puške, nemoj smiri se, ostavi pušku. Ja skupljam tu kolekciju. Znači, ima mnogo pušnika, ovo su stanje njegove, mislim, svi su to zajednički, ali... Ja ih više koristim. Kao što vidite, ovdje imamo tri neke mete. Znači, vidite, nemoj da zoomiraš, molim se. I pogledajte kako ovo puca pušku. Prosto jednostavno, ja mislim da će ovdje ipak... da osvojim drugi poen, ali kad bude bilo sa finalnim puškama, ne znam, Stef inače ako mu ne odgovara, ona njegova jača puška može da ostane na ovoj. Mislim, sada on mora da igra ovu, ali posle finalna može da ostane na ovoj ako neće na ovu. A može mladit! Idemo ljudi, mi na... na... Možeš! Nema, idemo odmah! 3, 4, sad! Ovo ću ja pobediti, garant. Znači, garant. Da li postoji bolja puška od ove? Pogledajte, ne mišljam kako svijet. Čekajte, samo lijepo da... Samo ću da vam pokažem. Da vam pokažem mišljam. Idemo. Sad idemo odmah na njega. Nema čekanja. Gledam ga preko telefona, trebno. Nema. Pošto da neću... Neću da iskužem za... Kamera će da mi snima. Nema ga. Ajde, idemo. Taktika baklava. Eno ga! Idemo mi sa trimetom. Mi ćemo se vidjeti. Vidjeti se kako, ajde, ruka! Glava, glava, ne, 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 šta? Ništa. Drugi poen, drugi poen, lagano, ali sada. Ovo, ali ja sam tebe više puta u ovakvu oči sam se sve. To je Irvas. Uglavnom, ali Stefa, ja sam ti pogodio u glavu, jedan metak, ne treba ovako du 100 metaka. Imam ja sada. Sad imamo popravljanje baze, uzmi stoliću slavno. Stani bre, sad idemo finalna partija. Kao što vidite, ne idemo sa dve puške, idemo sa jednom puškom. Ja ostavim na ovoj pušci, zato što je ova 1100 puta bolja nego prošla. Čak i ovo sve, gledajte. Tako da, da li si Stefa spreman za finalni obračun. Ali šta ako sad ja pobedim i bude i onda je... Ja odu u drugu bazu. Koju? Odu gore, a ti ostani tu. Idemo gore, ljudi moji. Kao što možete da pogledate. Ali, ja odu
ovako, ovako gore, ja ću da čekam ovdje njega, ovdje ljudi, neće imati blage veze da sam ja ovdje. Ja sam njemu rekao, otišao sam gore, on ne zna na koju stranu bi. Ovo će me definitivno odati. Ne mogu da verovam sam ovako kup. Ali, što se mene tiče, mi možemo da krenemo. Čujem da on ovdje kuca. Ja ću da se udaljim od njega. Zato što mislim da nije pametno da budem blizu njega. Ne želim da iskupim. Zato ja ću da se sakrijem iza ovog zida. Mislim da nemam jače mjesto od ovoga. Tako da, idemo ljudi moji. 10 minuta je tu, 53 sekunde su tu, idemo sa 3-4 sata. Polako idemo, taktika pa glava ljudi, jer čovjek puška rekao sam. Ali moramo sad da pogledamo gdje je Stefan, odnosno da li ga ima. Sad ćemo da progledamo. Nema ga. Mislim da treba ti pomoću neke taktike i ne bi baš da obječam jasno mjesto gdje će me naći. Tako da ljudi moji, ja moram da obječam ovako preko ovdje. Ne bi baš da idem, ne bi baš da se deram glasno, nego ću da šepućem zato što možda me neće naći. Ali ja idemo sada taktika paklava. Tako, idemo 3-4. Gledaj mu polako. Sad gledajte tamo. Ja čuvamo. Nema ga. Kako se dobro borim. Da ne snimim nešto pogrešno. Neka misli da sam otačao, ja sam zapravo ostao ovdje. Pogodi me. Sada moram da zoomiram u njega. Idemo pojačanje. 2, 1. Trčite gore, sam. Trčite gore. Idemo, ljudi. On ima da izgubi, bre, ne zanima me. Bukvalno će da izgubi. Ne mogu da verujem da može ovako loše da igra zadnju rundu. Dobro. On je malo čorav, tako da ne vidi ovo. Jo, otpade mi, ljudi, baterije se vide. Ne. Ne. Ja mislim da je osvojim zadnju igru. Molim, rundu. Hop, 3, 2, 1. Izbukao sam meta gladno. Joj. Ajde da vidimo da je Stefan. Dok se i pucamo, mislim da nije pravo vrijeme da vam kažem. Hvala vam na 200, hvala vam na 300, hvala vam na 400, hvala vam na 500 subscribera na ovom kanalu. Ne mogu da verujem da smo dosjetili ovako veliki broj. Neću sad o tome da pričam, čovjek dođe, ubit će me čovjek. Znači, taktika, bo. Nema ga. Dobro je, nema ga. Ja mislim da sam prije ovdje negdje. Ovako prolazimo. Hvala vam na stvarno na velikoj brojici subscribera. Nema ga. Ljudi, pa ja... Pa gdje je čovjek? Moram da ga upucam za kraj. Da se to vam lepo snimi. Ovo će ga namamiti.
Ovo će ga definitivno namamiti zato što nije ovdje. Morat ćemo da... Sićemo dole, hvala. Eno ga, čovjek. Samo da pobim pušku. Bukvalno, ne znam da li ste ga mogli vidjeti. Ne znam što se veliko brže njega. Sad idemo na njega i to je to. To će biti dobro to. Ajmo, ajmo. Dobro, ljudi. Jako se plašim. Sad da idem direktno na njega. On će tu našto počne kao... A to si izgubio, ja sam pobedio. Ali uglavnom, idemo sada na njega, ljudi. Idemo sada na njega da ga oteremo. Mi smo najjači, bre. Nije Steve. Gotovo. Koliko ti treba da repetira? Koliko njemu treba da repetira? Uglavnom, Steve, ja sam pričao. Molim? Što si rekao? Što si rekao? Pa on se ljudi. On se ljuti. Kada ja, neko... zato što sam ja pobedio. Ne zanima me, on se ljuti kad neko... Kad ga ja pobedim. Tako da, hvala vam što ste gledali današnji video. Ćao!